Vatra je oko 19 časova zahvatila magacin i mleka u kojoj se nalazi pet ambalaža, a brzom intervencijom vatrogasaca i radnika obezbeđenja fabrike širenje požara je zaustavljeno. U Imleku kažu da materijalna šteta nije velika i da u vatri niko od zaposlenih radnika nije povređen. Iz preventivnih razloga u Imlekovoj fabrici na kratko je zaustavljen proces proizvodnje. Hoće biti sutra mleka? Biće, znači mi imamo robe dovoljno za isporuku i naše ekipe sada trenutno rade da osposobe, znači računare i sve ono što je potrebno da se roba natovari. Roba će izaći na teren sa vremenskim kašnjenjem možda od sata dva, ali to je samo kašnjenje koje se odnosi na nas. I na naše službe i kupci će ujutro imati redovno snabdevanje. Pomoćnik načelnika sektora za vanredne situacije Đorđe Babić kaže da je vatra izbila u prostoru od 200 kvadratnih metara i da su vatrogasci po dolasku na teren radnicima naredili da se ugasi pogon amonijačne mreže kako ga vatra ne bi zahvatila. Po izviđanju i to odmah su naredile, znači, da se izvrši zatvaranje amonijačne mreže, znači gasne instalacije iz preventivnih razloga i da se normalno isključi električna struja u tom delu pogona da ne bi došlo do nekih drugih požara ili povređivanja ili ne daj Bože curenja amonijaka i tako dalje. Požar je lokalizovan oko 22 sata, uzroci vatre još uvek se utvrđuju.